Svima u ovom vidu vežbamo racionalne brojeve, odnosno brojevne izraze sa racionalnim brojevima. Prvi zadatak imamo minus 4,35 plus 8,01 podeljeno sa minus 0,9. Znamo da deljenje ima prednost, pa ćemo prvo deliti ova dva broja. Znači, jednako minus 4,35 se prepisuje. Kada delimo dva decimalna broja, dakle, proširujemo ih i jedan i drugi, da izgubimo, dakle, da delilac ne bude decimalni broj, tako da proširujemo i jedan i drugi sa 10. Dakle, bitno je da delilac ne bude, a ukoliko je vama lakše, vi možete da proširite i sa 100, pa da izgubite i jedan i drugi ovaj decimalni deo. Dakle, pripisat ću plus, kad proširim sa 10, onda dobijem 80,1 podeljeno sa minus 9. I sad negde sa strane, 80,1 podeljeno sa 9. Imaćemo 9 u 80, može 8 puta, 8 puta 9 je 72. Kada to oduzmemo, dobijemo 8, spuštamo jedinicu, pošto spuštamo decimalni deo, gore stavljamo zarez 9, 81 može 9 puta 9 puta 9, 81 i to je to. Dakle, jednako minus 4,35, pošto plus i minus daju minus, ovde će sad biti minus 8,9. I ovo je dalje jednako, oba su negativna, dakle minus ostaje, a njih sabiramo. Vodite računa da zarez bude ispred zareza prilikom sabiranja i oduzimanja. I uglavnom je najlakše da se to radi sa potpisivanjem i samo dodate tamo gde imate, nemate decimalu, dodate nulu na kraju. Dakle, ovde ide 5, 3, 9 je 12, 4, 8, 12 i onaj 1, 13. Pa smo dobili minus 13,25 i to je konačni rezultat. Idemo na drugi izraz. S obzirom da ovde imamo zagradu, prvo ćemo rešiti u okviru zagrade. Možemo ovo prvo pretvoriti na oblik razlomka, pa tek onda da računamo. Dakle, 2 puta 2 je 4, 1, 5, pa imamo 5 polovina minus 5 šestina. Podeljeno, ovo ćemo prepisati zato što će deljenje imati prednost u odnosu na sabiranje, pa trenutno ne možemo tu ništa. Sad ovde proširujem sa 3, ovo je jednako, 15 šestina minus 5 šestina. Ovde mogu odmah i da stavim puta, pošto će svakako da se deli, a možemo i u sledećem koraku sve jedno. Sada ćemo prepisati pa ćemo u sledećem koraku to da 15 minus 5 je 10, dakle imamo 10 kroz 6 i sad stavljamo puta i ovo minus 1 četvrtina prelazi u minus 4 kroz 1. Pa plus 5 trećine samo prepišemo jer znamo da deljenje ima prednost. Sad mogu ovde unakrsno da skraćujem 6 i 4 sa 2, ovde ostaje 2, dole ostane 3. 10 puta 2 je 20, pa ćemo imati minus 20 kroz, dole ostaje 3 i plus 5 trećina. S obzirom da već imamo iste imenioce, dakle u imeniocu će biti 3, imamo minus 20 plus 5. S obzirom da je, dakle, ispred 20 minusa, 20 apsolutna vrednost od minus 20 je veća nego apsolutna vrednost od 5, minus ostaje, a njih oduzimamo. 20 minus 5 je 15, pa je ovo minus 15 trećina. Odnosno, s obzirom da imamo minus 15 trećina, mi znamo da se 3 u 15 sadrži 5 puta, pa je ovo minus 5 celih. I to će biti naš konačni rezultat. Idemo na sledeći zadatak. Ovdje sad imamo kombinovano i decimalne razlomke, pa onda birate da li vam je lakše da radite preko razlomaka ili preko decimalnih brojeva. Uglavnom se većina odlučuje za razlomke, pa 1,5 zapisujemo kao 15 kroz 10 puta minus 5 šestina podeljeno, ovdje će biti minus 25 kroz 100, jer imamo 25 stotih i plus 5 osmina se pripisuju.
Tako da će množenje imati prednost, pošto je prvo na redu. 15 i 6 mogu sa 3, gore ostane 5, dole 2, 10 i 5 mogu sa 5, ovde 1, ovde 2. 5 puta 1 je 5, 2 puta 2 je 4, pa je ovo minus 5 četvrtine, vodimo računa, ovde je minus. Pa sada, pošto će biti podeljeno, ustvarimo prvo podeljeno, ovo ćemo da skratimo sa 25. Ovde ostane 1, dole ostane 4. Dakle, podelili smo sa 25 i brojilac i imenilac, pa imamo podeljeno sa minus 1 četvrtinom plus 5 osmina. Ovo je dalje jednako, minus 5 četvrtina prepisujemo, stavljamo puta, minus 4 kroz 1, pa plus 5 osmina. Ovdje ću 4 i 4 da skratim, minus i minus daju plus, pa je ovo 5 celih u stvari i dodamo samo plus 5 osmina, mi to možemo odmah napišemo kao mešovit broj, 5 celih i 5 osmina i to je naš konačni rezultat. Dakle, nema potrebe ni da sabirate, samo ovo prebacite na oblik mešovitog broja. Idemo na sledeći četvrti primer. Imamo dve zagrade, a u okviru zagrade imamo više operacija. Ovde množenje ima prednost, a ovde će deljenje imati prednost. Otvoramo prvu zagradu, 4 i 4 se skrati, dakle prvo množimo, pa odmah to izračunavamo. Gore će ostati minus 3, a dole, dakle 5, minus 3 petina, minus 2 petine prepisujemo. Pa imamo puta. Ovde 5 osmina, morat ćemo prvo mešovit broj da prebacimo na oblik razlomka da bismo mogli da delimo. 3 puta 5, 15 i 1, dakle 16 kroz 5. Ovde više nema potrebe za zagradom jer ovo može odmah da se izračuna, dakle isti su imenioci, dole ostaje 5. Rekli smo kada su oba negativno znaka, onda se sabiraju, 3 plus 2 je 5, pa je ovo minus 5 petina puta. Ovdje ćemo staviti 5 osmina minus 2 petine, stavimo puta, 5 kroz 16. Dakle, prvi prepišete, drugi samo okrenete. I sad, minus 5 kroz 5, dakle 5 podijeljeno sa 5 je 1, pa je ovo u stvari minus 1 puta. Otvorimo zagradu, 5 osmina minus, 5 i 5 se skrati, 2 i 16 se skrati, tu će 8 ostati dole, gore 1, dakle minus 1 osmina. Opet imamo iste imenioce. Ovo minus 1 nema potrebe da se piše, možete samo staviti minus ispred pa da otvorite zagradu. 5 minus 1 je 4, dakle minus 4 osmina, ili odmah se oslobodite zagradu, minus 4 osmina. Ovo može da se skrati sa 4, pa će biti minus 1 polovina naš konačni rezultat. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je ujedno bilo sve za ovaj video. Pozdrav!